Starla je ta Majeva Rinković i aktuelna zadrugarka. Stalno ističe kako je otac Taki Marinković sve u životu i da joj je on bio i otac i majka tokom odrastanja. Retko kada pomene svoju majku, a jednom prilikom je objasnila da je majka napustila kada je imala samo 15 meseci jer nije želela da trpi Takijev noćni život i jer je htela pre svega da završi fakultet. Zbog toga Maja sa svojom majkom nije dugo razgovarala, a sada su u korektnim odnosima. Majka me je ostavila Takiju kada sam imala 15 meseci. Nije mogla da podnese da Taki izlazi noću. Ugasila se ljubav između njih i ona je rješila da me napusti i posveti se školovanju. Ne zameram je. Taki je učinio sve da mi nadoknadi tu ljubav koja mi je falila od majke. Ona me je obilazila povremeno, kupovala igračke, a onda je napala Takija. Ja sam bila dete, stala sam u njegovu zaštitu i do moje 17. godine nismo imale nikakvu komunikaciju. Pomirile smo se, ali kada sam ušla u reality, njoj to nije odgovaralo, pa smo opet izgubile kontakt. Sada smo okej, onako, korektan odnos. Ja nju poštujem jer me je rodila i to je to, rekla je jednom prilikom.